Sanja, retko imamo priliku da te vidimo u noćnom provodu. Jel si to večeras dobila slobodu? Nisam, nego se dobro krijem. Čak sam bila i na riveru, nećeš verovati, prvi put u svom životu. Jesam sam mogla da budem mama ovim okola, nema veze. Ja džuskam jednako i u Secu, i uz Robi Williamsa, i uz sve. Kako reaguješ na negativne komentare? Pa da ti kažem, da nema negativnih komentara, ne bi bilo ni emisije. Najgore je kad nema komentara. Koja javna ličnost onako je uspela da ti izbaci iz takta? Nemam nikog da je uspeo mene lično, ja sam na svašta navikla, ali ono što ja nisam dopustila ove sezone, a to je da kada nekom u životu ima manjak uspeha, ima manjak popularnosti, onda pokušava to preko mojih leđa da dobije, to je bilo u ovoj sezoni i to nisam dopustila, tako da sam odreagovala, pa je ta osoba napustila emisiju.